Ej, to da vas vidim, ono malo, da vam se lica vide. To je moje, to je moje. Možemo krug napraviti. Aj, može, da bi kred, može, ajde, ako nije problem. Ovdje je moje. Ljepši je. Koliko je, treba i da ovaj godin. Ajde, da, ja stikimo, čekaj, evo sad oni vesel, pričaju na minutu tu pred ulazom. Čekaj, treba mi. Pa zdravo. Adio deski go. Ajde, skidaj.